Ćao ljudi, danas ćemo da pričamo zašto je bolji Windows 7, znači zašto da kažemo sada najbolji. Znači preveo sam onaj tutorial koji je najbolji Windows skinuti ili kupiti, Windows XP, Windows 7 ili Windows 8. I zaključili smo da je najbolji Windows XP ili Windows 7. Pa sad mislimo da kažemo analiziramo Windows 7. Kao pod 1, mnogo znači drugačije od XP-a. Možda zamislite znači ono kada hoćete da minimizujete neki program, onda onako ima kao neke efekte, neki specijalne efekte da kažem, pa ono stavili su čak i neke trikove da kažemo ono kao nešto, otvorite nekoliko foldera pa ne znam što uraditi oni kao ne znam nije nešto kao ne znam ja. Pa onda stavili su providan taskbar, znači ono možete podešavati čak i boju taskbara i možete menjati teme, već imate ubočene, znači pa onda ima puno razlika od XP-a i zato je po meni Windows 7 najbolji i neću preći na osmicu. Tako da ljudi zašto neću preći na osmicu, to sam rekao u prošlom klipu, tako da sad imate dve vrste, imate u stvari puno vrste sedmice. Imate Windows 7, ono kad je tek izašao, bilo je Windows 7 Home Premium, pa onda Windows 7 znači Home Premium je bio, pa je onda izašao sad ću vam kažem cenu od Home Premiuma. Home Premiuma naravno vam je od 12 do 14.000. Eto, znači izašao je taj, pa i onda mislim izašao Windows 7 Ultimate. Cena Windows 7 Ultimate je, sad ću da vidim, sad ćemo da vidimo ovdje kolika cena Windows 7 Ultimate-a. Da, evo Windows 7 Ultimate košta znači klasični 32-bitni košta 26.000, a sad ću da vam kažem 64-bitni košta 39. Sad to je novom sad, znači da je preskupo, možete laptop da kupite za taj novac, a možete samo da ga skinete, jeli? Sad ćemo da vidimo na nekom drugom sajtu, znači Ultimate, ajmo znači 64-bitnu, pošto se ovo čak i ne koristi, cena, pošto je skoro pa 32-bitni ne koristi, ali ono dobro. Ajmo na Contrade Shop da vidimo koliko košta. Windows 7 Ultimate 64 bita. A samo da mi učita. Znači evo ja imam Windows 7 Professional koji sam skinuo, a on košta negde oko 30.000. Taj, aha, evo ga. Još nije otvorilo full. Da, evo ga. Znači on košta negde oko 25.000. Znači eto, a Home Premium košta, evo možemo sad da kažemo na istom sajtu sve. Na ovom sajtu košta znači 20.000 Home Premium, Ultimate košta 25, a Professional na tom sajtu košta 32.000. Tako da to je bilo to, malo smo pričali o sedmici,
sljedećeg sljedećem tutorialu o XP-u pa o osmici. Sad ću još da vam kažem o mom, znači šta mi piše. Kaže Windows 7 Professional Service Pack 1. Procesor Intel Pentium, dobro to mi je već procesor, a sad ću da vam pročitam. Procesor mi je Intel Pentium, CPU B960, 2,20 GHz. RAM memorija 6 GB, a ostalo mi je 5,82 GB. System Tjaped 64 bita, Windows 7 operativni sistem. I to bi bilo znači to. Eto. Rekli smo, sljedećeg tutoriala ćemo pričati o XP-u, a onog tamo o osmici. Pozdrav i to je to.